Naneli, lopta na Exuma, blok za Nanelija. Naneli fintira za 3 poena. James Naneli pogađa. Pogađa trojku James Naneli, da vidimo koliko je vremena ostalo. Ubacio je loptu iz auta, onda dobio ovaj flare screen. Otvorio se u širinu i pogodio James Naneli. Milimetarski ovde od linije James Naneli. Ali da vidimo, mislim da je, ako je verovati ovoj grafici, da je sekund i po ostalo. Da vidimo da li će se videti. Da, sekund i po. Dakle, još dovoljno vremena, ima i split za šut.